zadovoljni smo planom upisa. Mi smo predložili tri odeljenja, jedno u četvrogodišnjem trajanju i četiri kombinovane, da kažemo, u trogodišnjem trajanju. Naši zahtjevi su, da kažemo, odobreni u ministarstvu. Zahvaljujemo se na tom i možemo apsolutno biti zadovoljni. Mlekarska škola svake godine teži ka novitetima, tako je i ove godine. Da kažemo, prvi put ćemo imati dualni model obrazovanja u našoj školi. Bez obzira, da kažemo, Mlekarska škola već godinama unazad radi po nekom tom vrlo, vrlo sličnom modelu, tako da naši učenici pohađaju nastavu u našim radionicama, savremeno opremljenim laboratorijama, preko, ajde kažemo, desetak socijalnih partnera. Ove godine smo to formalizovali i imat ćemo nekoliko učenika u obrazovnom profilu prehrambeni tehničar po dualnom modelu. Sklopili smo, odnosno imali tu interesovanje još nekih firmi, za sada su to četiri firme, to su dve poslastičare, jedna pekara i jedna velika mlekara. Radimo na tome da proširimo ovaj klub saradnika, socijalnih partnera, gde će naši učenici pohađati nastavu po ovom modelu. Veoma smo zadovoljni, pružamo znači širok spektar obrazovanja, širok spektar mogućnosti, tako da svi učenici koji se interesuju u ovoj oblasti, koji nalaze sebe u oblasti prehrambene industrije, pekarstva, poslastičarstva, naravno mlekarstva, mogu upisati našu školu za njihovo opšte zadovoljstvo, kao i naravno i naše i socijalnih partnera. Potreba za radnika ovakvih profila je izuzetno velika. Mlekarska škola pruža puno pogodnosti, pored vrhunskog kvaliteta, da kažemo, uslova koje imamo u našoj školi, koji se odnose na praktičnu nastavu, na vežbe, laboratorijske vežbe, vežbe iz mikrobiologije, naravno tu je i osposobljen kadar sa zaista dugom, da kažemo, velikim iskustvom, koji poseduju zaista veliki zavidan nivo znanja, tako da će naši đaci sigurno izaći zadovoljni, a naravno i socijalni partneri, tako da na opšte zadovoljstvo svih nas ovde. Da nabrojimo te profile, znači četvrogodišnjem trajanju, to će biti obrazovni profil prehrambeni tehničar, neki će biti po dualnom modelu, imamo i četiri profila u trogodišnjem trajanju, to su prerađivač mleka, pekar, operator u prehrambenoj industriji i mesar. Ono što rekao smo na početku, stvarno težimo novitetima. Pre tri godine smo uveli taj novi obrazovni profil operatoru prehrambene industriji. Interesovanje za ovaj profil ne jenjava ni posle tri godine, tako smo odlučili da i ove godine to upišemo. Nadam se da će i sa prehrambenim tehničarom po dualnom modelu upis biti zadovoljavajući.